Po izlasku iz realitija nisu je sačekale lepe vesti. Miljana Kulić se noćas ponovo uselila na imanje u Šimonovcima i tom prilikom je studiju najavila da gledalci mogu da očekuju spektakla u narednom periodu. Kulić je tokom svog kratkog boravka napolje imala nemali broj nastupa širom dijaspore, gde je pokazala da itekako ume da atmosferu dovede do usijanja. Ona je u razgovoru sa Markom Đedovićem podelila mnoge dogodovštine, ali neke ne tako lepe stvari koje je saznala po izlasku iz elite. Naime, ona i Đedović su sedeli u dvorištu gde mu je ona saopštila da ima još jednu dijagnozu. I kako ja da budem normalna? Ajde, kaži mi, rekla Miljana. Gledaj svoje posle, odgovorio joj je Marko. Gledam svoje posle, nego pored ovolikih problema majka, čekam u tumor markere, ja cista, rekla Miljana zabrinuto. Neće njoj ništa biti, rekao je Đedović. Cista na pankreasu je 5 mm, kažu da to hoće od alkohola, rekla je Miljana.